Развојни фонд Аутономне покрајне Војводине расписао е нове конкурсе за дугорочни кредите у области полупривреди за 2020 годину со цилјен поддршке развоја и унапредјења сектора полупривреде путем повеќање нивоа технички опремленности, повеќање обима, ефикасност и интензивирање полјопривредни производње, повеќање продуктивности, подизање степена конкурентности и заштите животне средине. Konkursi su otvoreni do iskorišćenja sredstava ili do donošenja odluke nadležnog organa o zatvaranju konkursa, a zahtevi za kredite sa kompletnom dokumentacijom se podnose u prostorijama Fonda u Novom Sadu, Bulevar Cara Lazara 7A u sektoru za kredite ili se dostavljaju poštom na istu adresu. Više informacije o konkursima i potrebnoj dokumentaciji možete pronaći elektronskim putem na stranici kreditno.et.rfapv.rs ili telefonskim putem na brojeve 021 454 334 i 021 300 4935.